Kao što se Bošnjaci ljute kada ih zovete balije. Kako sam ja to rekao? Niste vi, govorim po srpskim medijima, po srpskim internet sajtovima, u običnom govoru i tako dalje. Kao što se ljutimo kad nas zovete Turci, oni nismo Turci, nismo Slaveni. Pa znamo mi ko ste vi. Nemojte. Jako dobro znamo ko ste vi. Ali nije baš pristojno svaki put da vam to objašnjavam. Ajde, recite. Pa neću. Plašite se. Ne. Plašite se. Ne plašim se. Pa vi znate, ali se plašite kazati... Ne želite da ulje na vašu vatru. Ne, pa vi vjerujete u to što znate, jel' tako? A šta vi možete znate? reći da smo mi Turci, jel? Ne. Šta smo? Šta mislite? Nismo Bošnjaci, jel? Vi želite da ste Bošnjaci, ali nismo Bošnjaci, jel' tako? To je vaše opredjeljenje. Naše opredjeljenje je da smo Bošnjaci. Pa nije moje. Pa vaše opredjeljenje je da ste vi Srbi. Dobro. Ali mi znamo šta ste vi. Šta smo? To što mislite za nas. Šta? Šta sam ja rekao? Vi ste rekli mi znamo ko ste vi, a da mi mislimo da smo mi Bošnjaci, a nismo Bošnjaci. Ja vama kažem isto. Nije tačno, ja to nisam rekao. Ja sam rekao evo neko ovo snima, pa može da vi želite da budete Bošnjaci, mi to podržavamo. Pa vi želite da budete... Kao što ste željeli da budete Osmani i mi smo to podržavamo. Pa da, i mi podržavamo da to što vi hoćete da budete Srbi. A možda niste Srbi. Lijepo. Je tako? Pa ja ne znam. Pa možda je u vama neki drugi genetski materijal. Onaj koji imputirate nam. Ozbiljna kritička historiografija govori da su, znači, običan narod je živeo snošljivije pod Turcima nego pod svojim srpskim srednjovekovnim velikašima. Čak su i bili i manji nameti. Je to istina? Tako je počelo, naravno, i tome govore i turski kroničari, i naši izvori, to je i u Srbiji, u Bosni, to je bila sređena feudalna država koja je gledala da osvoji, da ide dalje. I cenila je narod, za razliku od današnjeg vremena, kad je čovjek višak, kada ima malo radnih mesta, a mnogo ljudi, čovjek je bio tada dragocenost. Ljude su otimali, grabili, knezovi su imali obavezu da naseljavaju sela. Turci su privlačili raju privilegijama, smanjenjem poreza i idući prema severu, odnosno severozapadu, oni su recimo davali poseban status, tako da je narod, Srbi su recimo posebno išli za njima. Čak su Srbi dočekali Tursku kao oslobođenje, običan narod, od svojih velikaša. Tako je, da, bilo je, kao što su i recimo i u Španiji dočekali Arape kao oslobođenje od Gota. Mehmed Paša Sokolović je u jednom momentu spasio hrišćanstvo, zato što je njegov brat postavio svog brata da vodi pravoslavnu crkvu. Ma naravno, sve to ja znam. Znači, i nisu svi, zašto? Jer majka Mehmeda Paše Sokolovića je bila pravoslavka. I 500 godina naše istorije. Jest. I on nije hteo da bude protiv nas. I sad, pazi, imaš, izvini što te prekidam, sad da ti kažeš da je nama, a jeste nama dominantan gen u krvi danas, turski gen, kao što je Hrvatima srpski gen, to bi napravilo, ali to je činjenica. Ali ja to svima kažem da smo 500 godina bili po Turcima. A tako je. I šta sad? Otkud ja znam moja čukun baba, da li su, ne znam. Mislim, ne volim da pričam o tome. Ali niko ne zna šta se dešavalo u to vreme kad smo mi bili po Turcima. Bitno je preživeti i živeti. I drugo, da je bilo toliko loše, ne bi izdržali 500 godina. Ali postoje... Znaš, imaš ona rečenica, putevi će se ovi zažele Turaka, ali Turaka više biti neće. Nijedno ni tako loše bilo. Da se razumemo. Samo znam da je Mehmed Paša Sokolović održao pravoslavlje. Tako je. I bio zaslužan i da zato ga veličaju svi pisci. Kao najboljih Turčina koji ima dobro srce.